Pozdrav ljudi, evo ga novi vlog. Kao što vidite, ja sam u vozu. E sada, ima jedan problem ovde. Ovo nije voz, ovo je što bi rekla moja baba uspinjača. Znači ovo ide negde oko 5 na sat da pođete biciklom sa Novi Sad. Stigli bi kroz pola sata. A ovako, budete i ubrzimo. Evo gledajte. Znači, to je kao da mi, kao ono, znate one stare priče babske, ono, pa kad reka vas korih na čoveka, pa kad ga šeta kroz liva, da je tako, znači, ono, usporeni smo. Kao da nam se neko popeo za vrat i sad idemo onako usporeni snimku. Sad je 6:15. Ja sam pošao iz Jagodine u 6. Pošao sam za Lapovo, pazite vi, Lapovo. Centar sveta. Pošao sam tamo i šta se desilo? Meni rečeno će tamo da budem za pola sata. Prošlo je 20 minuta, mi čekamo nešto. Taloj što vozi jede burek svaki 15 minuta, ne znam. Ali mi čekamo nešto stalno, polako ide, iako je nov voz u pitanju. Znači, da li mu onaj menja gume tamo, da li menja osovinu, da li mu svećice prigorile pa mora ide da kupuje nove u mehaničarske radnje, ne znam šta je. Sve u svemu, mi se ovde vučemo, idem sada poću da pitam ovog, da se kaže, slušajte sad. Next station, brza. Tako da, ovo je poruka za sve ljude iz Miami ili Chicaga, možda i Njorka, koje god krenuo za brzan, znači, next station is brzan. If you will to, if you want to visit Serbia, you can search for a station, train station in Jagodina city, then they will go to Miloševo, Brzan and Dragocvet, or Dragocvet. Ljudi, šta da vam kažem, evo sad smo ga malo zabrzali, recimo da idemo 15 na sat, možda i 16, to nemam pojma. Sve u svemu, ljudi, ne vozite se vozovima, vozite se biciklama, idite peški, vozite se autobusima. Toliko od mene, ako vam se svidio klip, lajkujte, šerujte, subscribeujte, vidimo se u sledećem vlogu. Ćao!